Nakon što je Maja Marinković došla u izolaciju sa Dačom Virjevićem, a njima se naravno pridružio Jasmin Durčić, koji je sve vreme govorio Maji kako želi ozbiljnu vezu sa njom. Skloni se od mene, ostavi me na miru, govorila je Maja. Nemoj ti meni tako, rekao Jasmin, ne zanimaš me za 3 života. Nakaradno osoba, dosta mi te je, rekla je Maja. Mene zanimaš samo ti, ja sam rekao da hoću samo ozbiljnu vezu s tobom, govorio Jasmin. Marš ološu, dodala je Maja. Cijelu noć samo gledam u tebe, ja sam raskinuo sa Stanijom zbog tebe, govorio Jasmin. Marš đubre, jedno debilu, dodala je ona. Ja tebe želim za ženu, nastavio Jasmin. Ne zanimaš me, odi, nastavila je Maja. Jasmin Durčić nastavio da se u izolaciji udvara Maji Marinković. U jednom trenutku je naskočio na njen krevet i krenuo sa njom da se rva. Marinkovićeva uvidela njegovu želju za pažnjom, te nije pravila veliki problem zbog toga, već se nasmejala zbog njegove žudnje da jej bude u fokusu.